Dobroveče. Kada pričamo o društvenim mrežama, konkretno Instagramu, možda bi trebalo da promenimo ugao gledanja. Umesto da podlegnemo konstantnoj standardizaciji u kojoj nas teraju imperativu lepote i luksuza, možda bi trebalo da se zapitamo šta ne valja u našim životima, pa se tako relativno lako povodimo za slikama koje dolaze sa društvenih mreža. Čak i kada smo svesni da je to često jedna velika šarena laž. Možemo li mi postati pametniji i učiniti da društvene mreže budu humanije, ili je ta bitka već izgubljena jer je veliki profit u pitanju? A dobro se zarađuje baš na našoj nesigurnosti i želji da budemo nešto što nismo. Da čujemo šta o svemu ovome misle naši gosti. Tu je dobroveče, doajen srpske fotografije. Na početku samo toliko da kažemo vama, Nebojša Babić, novinarka i osnivačica online časopisa BDW, Brana's Divine World. Tako je. Najbolje tako da kažemo. Dobroveče, Brano, dobrodošli. Branislava Antović-Aleksić. Hvala. I dobro poznat gost, profesor, sociolog Dalibor Petrović. Dobroveče, profesore. 100 puta na jednu istu temu i nikada ispričamo dovoljno o društvenim mrežama. Možda na početku da vas pitam, pošto za Branu i za Nebojšu znam da ima Instagram nalog i vas nisam našla, mada ima mnogo Dalibora sa vašim prezimenom. Ili imate Instagram? Znači, jedina, mislim, koristim naravno Instagram, ali uđem sa Facebooka i sa nalogom koji tamo imam. Jedina mreža gde, mada to nije sad popularno reći na početku ove i ovakve emisije, gde nisam zapravo nikada uspeo da se identifikujem i da nađem sebe, bila je upravo Instagram. Evo sad baš pričamo kako učim TikTok i tu sam aktivan poslednjih 2 godine, ali poznajem naravno i bila mi interesantnija kada se pojavila i koristio sam i koristim je i sada, ali kažem nisam se tu brendirao. Šta vam nedostaje na Instagramu? Pa meni je nekako taj, bar evo sada pričam i sa Branom, ona kaže da je to više možda i neka predrasuda koju možda imam iz nekih ranijih vremena. Nedostaje mi zapravo taj jedan diskusioni potencijal gde negde sam zapravo imao utisak da se većina onoga što se tamo dešava svodi na vizualni element, to znači predstava u vidu određenih fotografija ili nekih drugih kraćih zapisa, da tako kažem, dok ovo drugo mi je nekako falilo. I onda sam negde prepoznao taj prostor kao prostor za brendiranje, samo brendiranje i činilo mi se da je to, kako bih rekao, jasno. Sada, gledajući ovaj dokumentarni film i uticaj COVID-a na Instagram, ovaj posljednji deo filma je upravo posvećen tome da zapravo sada i različiti društveni pokreti sve više zapravo pronalaze svoj prostor i koriste ovu mrežu. U onoj formi koje mogu na Instagramu. Tako je, ali što je negde i logično, zato što mi već nekoliko godina imamo migraciju mladih ljudi sa Facebooka ka Instagramu. Neki novi podaci pokazuju recimo da je samo 2% korisnika ispod 18 godina. To je baš onako, da kažem, zanimljiv podatak. Dok kad govorimo o publici Instagrama, tu je većina, nekih 70% je mlađe od 40 godina. I sada vi, ako ste vlasnik i Facebooka, Instagrama, a hoćete da se obratite mladoj publici, s druge strane, mlada publika, ako hoće da se informiše o aktuelnim stvarima, nije ni neobičajeno da sve više prelazi koristi Instagram protiv pored ovih običajnih mreža, Twittera, slično. Meta grupa je nekako tako zaokružila svoj biznes. Pa da, oni su to mudro uradili. Umesto da rebrendiraju Facebook i da probaju da ga prilagode i da ga sačuvaju za mlađe generacije, oni su ga jednostavno prepustili sada nama starijima, da tako kažem. Menja se njegova forma i karaktera, a ova mreža je dinamičnija, prosto primerenija onome što je izraz, komunikativni izraz mladih ljudi koji je u velikoj meri bazirani na tom vizualnom elementu i ja mislim da će Instagram kao takav još dugo živeti i preživeti. Znači, negdje nam visi Facebook, jezda nam je ovo tema Instagram, moram da vas pitam da li će debatni klub ostati zapravo Twitter, ako ga Musk ne upropasti. Ne, Facebook ne visi. Facebook će postajati jedna vrsta personalne mreže koja će u velikoj meri da i dalje objedinjava taj neki, da kažem, i lični, intimni, personalni izraz i spajaće lično i javno, dok Twitter je naravno javno debatna mreža, će imati taj karakter, ali broj korisnika Twittera će uvek biti mali,
neuporedivo manji. Mi danas govorimo, recimo, u Srbiji o 500-600 hiljada korisnika, što je u odnosu na 3 miliona korisnika Instagrama daleko manje. I on je jasno fokusiran na društvene javne teme, dok ovde, kad govorimo o Instagramu, on će davati tu jednu mogućnost, kao što daje sada i to i Brana i ostali sagovornici znaju, za taj jedan personalni, lični izraz, za kreativnost i za ono što zapravo predstavlja neku potrebu izražavanja koja prevazilazi uobičajena sredstva komunikacije, izražavanja pisana ili audio, neke prezentacije govora i tako dalje. Brano, šta kod vas podržava, šta, sajt Instagram ili Instagram sajt? Vi ste u online biznisu. Da, 12 godina. Mi možemo da kažem influencerka. Influencerka, da, nemam problem s tim izrazom. Nažalost, degradiran je. I to znate zašto? Zato što je to industrija u kojoj dominiraju žene, mlade žene koje dosta zarađuju i to dosta smeta. Pa se samim tim, onako, ta feminizacija profesije je desila vrlo čvrsto, vrlo onako studiozno. I onda je, kada kažete, na primjer, bloger, to sasvim cool, a kad kažete blogerka, to je neka praznoglava glupača. Tako da, jedan ogroman problem smo imali sa tim i borili smo se i borimo se dan danas, ali mislim da polako prevazilazimo te momente. Mislim da je Instagram, kakav je gospodin Dalibor opisao, ipak stvar 2019. 2018. ranije godine. 2020. donosi ogromne promene, nakon kojih više ništa nije bilo isto, nigde pa ni na Instagramu. I on postaje poprište ozbiljnih borbi u vezi sa društveno aktuelnim temama. I ja ću vam dati primer, konkretno svoj. Ja sam najveći broj pratilaca dobila tokom julskih protesta na 2020. Dakle, evo, pričali smo malo pre, 20.000 ljudi za 7 dana. To mi nije uspjelo niti uz fashion content, niti uz beauty, niti bilo šta drugo, nego uz prenos dešavanja sa beogradskih ulica u momentu kada nemate druge izvore, osim, na primjer, na nekim televizijama koje nemaju domet u celoj zemlji. Tako da, apsolutno se menjaju stvari, apsolutno Instagram nije više ono što je bio. On je postao, kao što je rekao... A da li to onda sine u kriznim situacijama? Znači, ljudi dođu, pa onda odu i ne prate posle toga konstantno? Ne, jer evo, mi smo u 2023. i narativ koji upravo naglašava važnost borbe koja podrazumeva i društvene mreže je jači nego ikad. Dakle, ja ću vam reći, ja se o svim dešavanjima u zemlji informišem uglavnom preko društvenih mreža. Daću jedan konkretan primer. BIRN, koji je uradio fantastičnu analizu malverzacija sa konkursima u okviru Ministarstva za brigu o porodici, je uspeo da kroz Reel vide na Instagramu dopre do publike. Da su samo to objavili na svom sajtu ili pak samo na Twitteru, mislim da ne bi dobili taj odjek koji su imali nakon što su napravili Reel videe koje smo mi masovno delili, jer u njima čujemo, na primjer, ljude koji potpuno nemaju pojma o čemu pričaju, a njihova organizacija su dobila, na primjer, 37 miliona dinara za neki nepostojeći projekat. Kada vi čujete takve stvari, kada vidite u formi videa, to potpuno drugačije na vas deluje. Dođete li posle toga na duži sadržaj? Mislim, ako vidite neki Reels i onda posle toga ili se zadrže ljudi na Reelsu i kažu dovoljno sam saznao. Ne, apsolutno. Sada je ono pažnja koju uspevamo da uzmemo. Ne mogu da govorim u ime drugih, ali u svoje ime i u ime mojih čitalaca, jer sam ja videla više stotina klikova na sam tekst i na sam YouTube video koji je bio, mislim, nekih 6 minuta dužine ili možda malo više. Sigurna sam da su ljudi otišli, oni koje zanima ta tema, da se razumemo, dakle, ima ljudi koje ne zanima i uvek će ih biti i, nažalost, u većini su, posebno u današnjem trenutku u Srbiji. Ali pričati o Instagramu samo kao momentu samopromocije ili pak promocije više nije ispravno. Dakle, ja ću onda reći, to je boomerski narativ. Dakle, onda reći ću vam kao, ok, boomer, to je to. Zato što smo prevazišli taj moment. Meni je sam film prevaziđen, iskreno da budem. Kad sam pogledala i videla da je 2022. snimljen, iznadila sam se. Ono je priča koja je možda bila aktualna 2017. 18. Mi smo imali još takvih filmova i oni ništa nisu postigli, niti su na bilo koji način nas osvestili. I interesantno je da smo o negativnim stvarima društvenih mreža opet nakon tih filmova pričali na društvenim mrežama. Dakle, nisu oni doprili do nas, niti mogu više da dopru. To vam je isto kao kada su na početku 20. veka ljudi masovno pričali da više neće klinci igrati bejsbol zato što ga sad slušaju preko radio prenosa. Pa ne, bejsbol se igra i dan danas. Dakle, malo taj narativ je prevaziđen. Eto, samo to bih da kažem. Šta vi mislite o filmu? Da li je narativ Instagramu prevaziđen? I zašto ste vi na Instagramu kad ste postali institucija pre Instagrama, a ipak imate dosta posjećaj nalog i dalje pričate svoju priču kroz fotografije.
Zahvaljujem se na pozivu na ovu meni veoma interesantnu temu. Pored fotografije imam i advertising agenciju. Oran studiju. I Ozan galerija, odnosno to je galerija, to je jedan, da kažem, prostor koji istražuje ne samo u polju umetnosti, nego kreativnosti, uopšte komunikacija. Tako smo mi pre 18 godina pokrenuli taj projekat i pokrenuli smo zajedno u Ozonu i festival Blink. To je bio kao Blink, kao B-Link, kao Budi Link, B-Link, je tako, je, Beograd Link i slično. Dorijan Kolundžija, Mitar, Istok i mnogi, Lazar Bošković, mnogi naši, da kažem, pioniri u ovaj, toj nekoj internet komunikaciji su učestvovali u tome da napravimo taj festival. Festival se sastoji od tome da napravimo, recimo, muzičar iz Ozone i muzičar u Danskoj se susreću na veoma sporom tada internetu, jel da, ovaj, i stvaraju nešto. Imali smo predavanja, korišćenje i tako. To je bilo prvi neki prostor gde je mogao čovjek da vidi, prvo običan čovjek da vidi Macintosh kompjuter u Beogradu. Ovaj, to je bio prvi prostor gde je mogao da se, da kažem, koji je bio tako opremljen tehnički i tehnološki da je mogao da se pokazuje, prikazuje ta neka nova umetnost. I sve ovo pričam zato što su onda jedne godine došli i rekli, ej, pojavile su se društvene mreže. Kakve pre društvene mreže i to da nam bude tema kao da na sledećem Blinku. Da, nemoj da me zezate kakve društvene mreže, to sad nemoj. Ajmo da pravimo one interaktivne stvari, umetnost, muzika i slično. Međutim, to je toliko zaživelo da... Bez društvenih mreža niste mogli. Da, ne može da se živi bez društvenih mreža. Pošto imam dve ćerke koje su tinejdžerke, to je sastavni deo našeg života. Kako da se kontrolišemo i one i mi. I šta je to prava mera i na koji način treba koristiti te društvene mreže. Ja jesam na Instagramu zašto je prosto on baziran na fotografiji i mislim da je to neko i moja dužnost i obaveza da budem tamo prisutan. Fotografija je jedan, možda, ja uvek to kažem, najbrži medij za prenos informacija, ali i emocija. I samim tim to je Instagram iskoristio i mislim i to koristi dalje i mislim da je to baza savremene komunikacije. Život je ubrzano, sve je ubrzano, a fotografija kao medij koja je najbrže, u deliću sekunde može da nastane, u deliću sekunde može da se konzumira. Ona može da se posmatra duže. A ne biše li to fotografija ili besmisleno kliktanje? Mislim, kao neki, to se rekla pre emisije isto gosti, kao neki buvljak gde možete da nađete gomilu beskorisnih stvari i možda po neku vrednost. Da. Mislim da je to, kako da kažem, izazov današnjeg društva, ta demokratičnost koju su donele društvene mreže, gde je prosto no name osoba postaje neki opinion leader, postaje neki influencer i utiče na nekog na drugom kraju sveta, može da utiče. Mislim da to je veoma interesantno kao pojava. Meni je isto tako fascinantna ta prosto pitanje možda za vas je da zašto ja, na primjer, obožavam fotografiju zato što svi ljudi su različiti i ta lepota različitosti je toliko fantastična i divna. Znači, vi ste, gledala sam vas na nekoj drugoj televiziji, onda ste rekli da u fotografijama tražite karakter osobe. Da. Mi ne tražimo karakter, samo je potrebna nekakva lepota, standard lepote i filter. Da, idem ka tome, sad jeste malo smopšen, ali hoću kažem, ta lepota različitosti, mi smo sad i u ovom filmu videli koliko postoje to sad kopiranje i toliko da idemo ka nekom kopiranju, prosto bolesnom kopiranju, jel? I koji ima tragične posledice. Mislim da novi trendovi sada da to bude autentično, da nema filtera, nego da bude real fotografija, bez no filter, jel da, ono, hashtag no filter, jel?
da je to možda sad možda neko rešenje i pravac ka nečemu normalno. Ali to je možda za vas pravo pitanje. Šta vi mislite? Ako smijem da kažem, taj trend se dešava u veliko. Mislim da malo kaskate za novostima. Gen Z, odnosno generacija Z, apsolutno nije generacija koja želi da bude... Ja sam boomer. Da, koja želi da sebe gleda kroz filtere. I tome je doprinio prvenstveno TikTok, koji je vrlo sirova jedna društvena mreža na kojoj najbolje prolazi najsiroviji sadržaj. Odatle se on preliva na Instagram gde vam je sada najpopularniji trend zapravo vrlo sirova fotografija. Naziva se često fotodump. Dakle, to su fotografije krajnje onako suptilno napravljene, u pokretu, krajnje onako nenametljivo. Naravno, to su opet fotografije koje se pripremaju. Ali je poenta da izgledaju kao da ih niste pripremali, kao da se njima niste bavili. Pogledajte, dakle, sada je korišćenje, na primjer, filtera na storijima krajnje prevaziđeno, kao i korišćenje bumeranga, kao i korišćenje generalno nekog kolorita koji nije... Imam ćerku koja je Z. Znači, ta pomama za filterima, ta pitanja o obliku ženskog tela, da li su obrvene... Ja bih volila da mogu da se složim s vama, ali nisam primetila da je taj trend zaživio. Ja iskreno se bavim time, to je moj posao svakodnevno i verujte mi, fotografije koje su do maksimuma iscenirane, fotografije gde se vidi da se radilo na toj scenografiji satima i tako dalje, više apsolutno nisu trend. Dakle, to što mi možda u Srbiji, to ne primećujemo odmah trenutno, a i te kako se primećuje, verujte mi, prvo i osnovno, Gen Z uopšte ne koristi Instagram. Oni neretko obrišu sve, ostave par fotografija, arhiviraju, onda sve, onda opet ih vrati. Oni su na Snapu. Jako su specifični što se tiče Instagrama. Ali su filteri prisutni, sad ako pričamo o ulepšavanju. Pa, na primjer, imali se na TikToku jedan trend što se tiče filtera koji je bio vrlo, vrlo realan, zato što prvi put se on... Sad, kako da objasnim, filter se zapravo nije prepoznavao. Ako se pomeri filter sa face, ne ostaju, na primjer, trepavice, obrve i tako dalje, nego prosto on prati facu sve vrijeme. Da vam ne objašnjavam, poenta je da se vrlo teško prepozna da je filter. Na TikToku sam naišla na desetine videa na kojima se kritikovao takav pristup i komentarisalo koliko to prevazilazi određene granice. Najviše kritika, dakle, na račun toga sam videla među onima kojima se pripisuje da ih najviše koriste. Mislim da se jako negativno percipira korišćenje interneta od strane mlađe generacije koja jako umešno uspeva da razazna ono dobro i ono manje loše. Jer, pazite, društvene mreže nisu niti dobro, niti loše. Društvene mreže su onakve kakve ih vi napravite. I nije to buvljak, to je ono što vi napravite od toga. Ako ja posmatram fotografije... Ali napravili smo. Ako po... Ne, nismo. Neko napravio ili... Nismo. Dakle, ne. Ja, na primjer, gledam fotografije gospodina Marka Đurice, koja je, na primjer, trenutno, verovatno, u Ukrajini. Dakle, ja sam odabrala da gledam njegove fotografije. Vi birate čije ćete fotografije gledati. Niko vam to ne nameće. Vi apsolutno imate mogućnost da zapratite ili otpratite onog ko vam ne prija. Ali postoji algoritm. Ja sam da čuma što profet... Ajde, sad, svi. Ne, sad puno tema smo otvorili. Prvo, ovo besumučno kliktanje. Prosto, mi živimo u doba zapravo kada su mediji merilo svega i sve što ono... Bodrijarovo i ono sve što nije bilo na medijima i sve što nije zabeleženo nije se desilo. I to je bila priča koja je važila za velike medije dok mi nismo upravljali velikim medijima. Kada smo mi dobili naše lične medije koje su nam omogućili da beležimo svaki trenutak svog života, onda je zapravo smo dobili iluziju autentičnosti i prosto, s druge strane, nepoverenje koje je pratilo neku priču koja nema dokazi za sebe, uticalo zapravo na to da sve ono što ti se desi, ako ti ne zabeležiš, ne slikaš, ako ne objaviš, zapravo to nije važno i nije bitno. I otuda ta potreba svakog od nas na neki način da te događaje iz svog života emitujemo. I naravno, mene ne čudi ovo da se sada opet ti trendovi guraju kao autentičnosti, zato što šta smo uradili ako mi beležimo događaje iz svog života u nameri da budemo autentični, a onda to filtriramo, ulepšavamo i zapravo poenta bude da neko lajkuje tu fotografiju zbog nekog njene koncepcije, a ne zato što ona prenosi nešto što je realnost, onda smo opet pobegli od suštine. Tako da ja verujem da ovi trendovi postoje, ali opet moramo da znamo da
onda su jedno trendovi koji se forsiraju iz određenih, da kažem, krugova, drugo je ono što zaživi i što postane mainstream. Kao i u modi, je li tako? Imamo neku visoku modu ili imamo nekakve trendove, ali imamo ono što obični ljudi nose, oblače, gde se odevaju. To je često i na buvljaku, ovo što vi kažete. Prema tome, sadržaj koji mi tamo percipiramo, ajde, ja sam na početku se zatvorio u smislu da sam rekao da nisam veliki poznavalac Facebooka, ali ono što smo gledali Instagrama, ali ono što smo videli u ovom filmu se svodi na te neke svakodnevne sadržaje koji su često i banalni, ali naravno da trendovi idu ovamo u ovim pravcima, sigurno u kojima i sada govorimo. To znači da će u pravcu autentičnosti, povratka autentičnosti, pravcu beleženja ne samo onoga što je trenutno, ono što je neka obična trivialnost, nego nešto što ima širi, veći društveni značaj. I sada, da još na kraju kažem, to šta ćemo mi odabrati, to malo onako zvuči naivno kao ja sada biram ono što se meni dopada, to jeste tako, ali ja imam algoritme i ja imam ono što je pritisak moje zajednice, a u velikoj meri na moj ukus utiče ono što gledaju moji drugari, ono što se promoviše kroz druge medije. I na kraju, na moj ukus utiče ono što je zapravo duh vremena u kome živimo. Mi živimo jedan... Ali smo u filmu videli, da se vratimo na jedan detalj, da algoritme biraju, spomenuli ste mizoginiju, ljudi koji forsiraju ženska tela u kupaćim kostimima i to se plasira. Ali ne zato što su oni neki perverznjaci, nego zato što je to ono što je zapravo odraz vremena u kome mi danas živimo. To je ono što prodaje proizvod, to je ono što gledamo naslovnicama magazina, to je ono što gledamo u spotovima, to je ono što gledamo u filmovima, to je ono što je zapravo odgovor na ono što je potreba kapitalističkog društva, to je da igrajući na neke naše, da kažem, primarne potrebe, trebe i emocije, nama nešto proda. I u tom smislu nije to ništa, da kažem, novo. To postoji koliko postoji i kulturna industrija, da je tako nazovem, medijska i tome slično. Tako da su u stvari komplekse, naravno da postoje, da kažem, i različiti trendovi koji će ići u ovom ili onom pravcu, ali mi ne znamo sada kako će se to odvijati. Ono što je još jedna karakteristika društvenih... Bilo bi dobro da ide u pravcu. Ne, i ono što je još jedna velika, važna karakteristika društvenih mreža, to je da su one dinamične, da se menjaju, da nastaju i nestaju. Mi već govorimo o zrelom dobu Facebooka koji se pojavio pre 15 godina i bio je nešto o čemu smo pričali nekada. Mi kao istraživači i dalje imamo Facebook u fokusu kad radite evropske projekte ili nešto, ako se interesuje informisanje, gde se ljudi informišu, kako se informišu, gde debatuju, gde se pokreću inicijative, i dalje Facebook, nešto što mi prepoznajemo, i Twitter kao važan element. O filterima. Koliko volite filter? Škljocanje i svega toga. Malo bi se vam vratio malo korpo, pošto mnogo pričamo sad o tehnikama, tehničkim nekim podacima Instagrama, mislim da to nije toliko, da kažem, bitno. Mnogo je bitnije da malo šire pogledam stvari, koliko se zapravo sve promenilo. Od vremena kad se crtalo po pećini, pa onda na nekom zidu, pa papirusu, pa na slikarskom platu, onda se pojavljaju fotografije pre stotinje godine. Ja? I šta uradili smo sada i onda je, samo imućni ljudi su mogli sebi da priušte, da kaže, neki porodični portret. Jel? I znači, jednom ili dva put u životu su oni otišli kod fotografa i imaju tu jednu ili dve fotografije u svom albumu. Mi danas... Koja se sada u kućama čuva kao vrednost. Da, apsolutno, da. Dobro. I mislim da to isto govori o tom sad besumučnom škljocanju što ste vi rekli. Ali, s druge strane, mislim da je veoma bitno da gledamo to kao jednu društvenu pojavu, zapravo koliko je bitno da beležimo tu stvarnost i da pravimo albume. U vreme ratova koje smo imali na našim prostorima, ono što je bilo najbitnije, što su ljudi nosili, to su bili baš ti porodični fotoalbumi. I kad je požar, isto grabite fotografije. Tako je. A šta sad nosimo? Mobilni telefon? Kuću ćete ponovo sagraditi, ali taj moment koji se tada dogodio, ili te uspomene naše pretke, nema više. Sve vam je na cloudu sada. Ja sam baš u tome godinu. Ne treba ni mobilni. Sve je na cloudu, možete da pristupite odakle god i da izradite fotografije. E sad, koliko od tih silnih fotografija zaista ima dragocenih trenutaka? To je ona priča kad imate
ne znam, dvoje ili troje dece, pa onda napunite memoriju mobilnog slikajući potpuno besmislene stvari, onda drugo dete ima nešto, treće dete, ne znam, da li ne možete da nađete. Mislim, ja to apelujem na ljude da naprave ipak fotografije, da naprave porodični album, da iz jedne godine ili iz jednog meseca izvade par fotografija koje su to stvarno značajne. Da, bit će one na cloudu, bit će one, ali recimo i ti cloud i ti server isto tako mogu da izgore, tako da desu se i takve stvari. Tako da mislim da je to jako bitno da za jednu porodicu, za jednu ličnost, za jedno, da se sačuvaju te fotografije. Otiđite u fotoradnju i napravite tu fotografiju. Tu je glavni problem zapravo taj što mi više nemamo potrebu da se sećamo stvari i nemamo potrebu da ih beležimo u memoriji, nego ta memorija postaje memorija našeg mobilnog telefona. I onda, pošto mi, naravno, kada percipiramo stvarnost, imamo puno utisaka i sada da bi beležili te utiske, pošto smo se prebacili na medije, mi besumučno klikćemo u nadi zapravo da ćemo to makar na taj način zabeležiti. To najčešće ostaje pohranjeno negde i nikada se ni ne pregleda. Ja mislim da većina ljudi zapravo nikada ni ne gleda te fotografije, ali su tu oni kao jedna fragmentirana beleška naše prošlosti, našeg postojanja. Ali nije, naravno, dobar je primjer album. Često se priča kako mi zapravo sebe lažno prezentujemo na mrežama. To su samo najlepše i najbolje slike nas. Ali upravo to radimo i u porodičnim albumima kada smo ih nekada pravili. Pa nećemo valjda objavljivati fotografije na kojima smo ružni ili neraspoloženi, ovakvi ili onakvi. Zapravo pravimo selekciju. Ali ono što je sada problem jeste da li naša svrha postaje zapravo ta slika koja će biti lepa negde na mreži. I to je ono o čemu može da se priča. Da li gubimo trenutak kada besumučno klikćemo? Ima jedan klip na internetu, bio mi beskrajno simpatičan. Kratka je forma bila, da li je to objavljeno na YouTube-u ili je prosto samo tako pušteno. Mislim da je sa TikToka. Jedan mlađi čovek govori o tome kako nema lepše stvari u životu nego da uđeš u skup kafić, naručiš ceđinu pomorandžu i onda to slikaš i staviš na Instagram. Što voditelj kaže, i mislim su Bosanci, što slikaš na narandžu, bogati? Znači, u čemu je problem? To zaista nije problem. Meni je malo ova priča, iskreno. Da li ste vi nekada u medijima, pre jedno 7-8 godina, čuli uopšte termin akušersko nasilje? Ne. Znate koga je popularizovao? Instagram profil kritički koji vodi Nikolina Pavićević, moja inače saradnica. Nakon njenih objava o akušerskom nasilju, mi smo dobili sijaset reakcija, a onda i konkretnih pravnih postupaka. Daću primjer. Ja sam sa Milicom Filipović iz Šapca koja... U bilu nominom pre dosta godina. Nikad na takav konkretan način sa ispovestima žena. Milica Filipović, žena koja je doživjela indukovani pobačaj iz Šapca, je na svom Facebook profilu napisala ozbiljnu ispovest o tome kako je, ja ne znam da li znaju gosti šta znači indukovani pobačaj, vrlo jedan težak proces koji je ona izvršila u toaletu bolnice, jer je to inače praksa. Da li se ikad pričalo o indukovanom pobačaju na takav način u mainstream medijima? Nije. E, zato su društvene mreže dobre, što su nam dale priliku da pričamo o tom. Znate kako, ako se nešto objavi u novinama, svakako će dopreti do manjeg broja čitalaca nego što će to biti ako se objavi na društvenim. Milica Filipović je, Milica Filipović je nakon toga dobila pravnu podršku od strane Beogradskog centra za ljudska prava. To ona ne bi nikad dobila. Da se, na primjer, obratila nekim medijima pre 30 godina, ne bi ni došla do medija. Jer bi naprosto smatrali da njena priča nije dovoljno vredna. Pričati o tome da li je problem što mi slikamo ceđenu pomorandžu je krajnje izlišna. Slikamo je pa šta? Ovako, Brano, pričamo o bizarnostima i pričamo o lošim stvarima i dobrim stranama. Vi ovo što govorite zaista dobro. To ja, evo, ja sam uradila. Ja ću slikati danas 5 puta. Da li me to čini lošom osobom, da li me to čini površnom osobom, banalnom? Ne, taj trenutak mi je lep i želim da ga podelim. Da pisat ću koji je to kafić, pitaće me ljudi, ej, gde si to bila? Super, otiću sledeći put ja tamo da popijem kafu. Sljedeći story će biti o nečemu potpuno drugom. Svi kafići imaju ceđu. Mislim, postoje bizar. Ne, ali nije, na primjer, nema svaki kafić tako lep pogled. Nema svaki kafić, na primjer, mogućnost da vi u njemu kupite ploče. A zašto je vama važno da to podelite? Vi iz profesionalnih razloga. Prosto iz profesionalnih razloga, tako je. Zašto nekome ko nema profesionalne razloge? Zašto da ne? Svako može da ima profesionalne razloge. Ne, ali ako nema profesionalne, znači gore... To je mali medij na kojem mi kreiramo sadržaj i delimo ga onako kako mi mislimo da je adekvatno. I zašto bi ikome to smetalo? Jer mi na taj način nikoga ne ugrožavamo. Čekajte, vi imate priču.
Znači, uz tu neku, ajmo sad seđenu narandžu kad se uhvatimo tog soka, imate priču o tome da se u tom kafiću može pročitati neka knjiga. Imate neke prateće informacije uz to. I sad pitam, ne bojiš ako slikamo samo narandžu, šta ću s narandžom? Mislim, znate kako, moju studiju se zove Orange Studio, tako da Orange boja je pozitivna, zdrava. Od jabuke, aj. Verujte mi, priča je, evo, izvinjavam se samo ako mogu da završim. Priča je, mislim, samo da završim, zbog čega sam rekla. Izlišno je i dalje se baviti time da li je problem što slikamo narandžu. Ponovo kažem, to je tema koja je bila aktuelna pre 7-8 godina kad smo mi tek ulazili u ove vode. Danas je zaista apsolutno legitimno raditi šta god poželiš, uslika šta ti se fotografiše. Niko nema pravo da ti zbog toga sugeriše da li si ispravno ili ne. Osim prelaženja crvenih linija, tipa govora, mržnje, ređenje, tako dalje. Naravno, to je nešto drugo što nam tek treba. Ali postavljamo pretrpani možda nekim nebitnim sadržajima i odlazimo od suštine. Za tu osobu je to bitan sadržaj. Ok. Pojavila se fotografija Einsteina u nekim čupavim papučama. I sad odjednom čovjek postade trendseter. Čovjek je jedan od najvećih umova svetskih ikada rođenih. Njega verovatno baš bilo briga da li imao papuče ili ne imao papuče. Bio je ekscentrik, ima dosta njegovih fotografija u nečemu. Čovjek je izašao pa ga slikali. Slikali su ga, pratili su ga i tada. To je primjer onoga da se mi bavimo nečim što možda nije važno, imajući na umu ko je bio Einstein. To je interesantan detalj. Na tim istim mrežama naći ćete na desetine real videa o fantastičnoj izložbi o Mileni Marić u Novom Sadu. Fantastični videi. Dakle, koji vrlo lepo prezentuju tu izložbu koju, inače, fantastično preporučujem vam. Tako da, znate, vi ćete naći primere i ovoga i onoga. Naći ćete primere fantastičnog sadržaja koji nema nikakvu korist, ali je, na primer, smešan. Zašto da ga nemamo? Zar nismo imali komedije? Zar nismo imali sadržaj takav na televiziji? Odakle počinje da to bude toliki problem? To što je neki sadržaj za nekog banalan ili ne, to samo odlučuje onaj ko ga konzumira. Za ono ko ga je kreirao, to je dovoljno bilo interesantno. Mislim, samo kratko, čudno mi je da dođem u situaciju da ja sada treba da neki način branim važnost društvenih mreža kao aktivističkog ili kako god hoćete sredstva koje koriste danas ljudi. Mi samo, stekao sam utisak, pričamo o jednom od fenomena koji te mreže poseduju. Ne pričamo o njihovim karakteristikama generalno. Ljudi u Srbiji danas teško da bi mogli da se informišu da nema društvenih mreža. Teško da bi mogli se organizuju bilo koji protest da nema društvenih mreža, da prezentujemo svoje sve. Mi pričamo sad o jednom drugom fenomenu, kako sam ja razumeo, to je potrebe pojedinca da ulepšava svoj život i u te svrhe koristi mreže i da li sada se nešto što bi bila neka suština zamagljuje. Vaša teza u stvari bi bila da većina ljudi koristi Instagram ili mreže u društveno kreativne i konstruktivne svrhe. Ne, tačno. A moja teza... Ali nema razloga da ga ne koriste za one svrhe koje su njima važne. Tako je, ali sad mi možemo da pričamo da li su te svrhe... Zašto to nas ugrožava? Evo, zašto to vas ugrožava? Može da nas ugrožava zato što skreće, ako mi se bavimo Einsteinovim šarenim papučama, mi zapravo sve ono što je lik i delo tog čoveka koji je zadužio, da kažem, svetsku baštinu, nauku i tako dalje, banalizujemo. A zar ne mislite da nas to vraća na priču Einsteinu i da će nas to postaći kao na nekakvog čudaka koji ima ne nosi čarape? Gledate vrlo jednodimenzionalno, ne gledate dalje. Ne gledate od onoga što možda taj viralni sadržaj dalje kreira i koliko je dalje nekih produkata došlo zbog toga što je neko, na primjer, podelio tu fotografiju. Zaista, primjer, ne vidim ništa problematično u tome. Evo, najiskrenije. A u teorijama zavere koje se šile mrežama... To je druga stvar. To je druga stvar. To je sad drugi fenomen. Ne, koja se ograničava i samim, dakle, regulativama društvenih mreža. Ne više što vi kažete. Mislim da je Branislava u materiji 100% ili 150%. I bori se za svoje mesto u tom prostoru. A mislim da ovdje treba malo da raširimo priču, jer ovaj film i govori šire, ne priča o tehnologiji Instagrama i društvenih mreža, nego o društvenoj pojavi i tim negativnim prosto posledicama toga. Ono što je, da kažem, sad skoro bilo u Beogradu, organizovan je Influencer Marketing Summit,
to je nešto što je nova grana marketinga praktično. Tolika i o tome možda priča Branislava dosta. To je na koji način zarađuju neki ljudi i kako postoju praktično mediji za sebe. To smo malo dotakli tu temu, ali nismo direktno to pričali o tome. A to je sastavni deo današnjeg prosto svakog brenda da ima svoju grupu influencera koji praktično promovišu to, taj brend. I taj influencer marketing je sve prisutniji u domenu marketinga. Do mlađe publike se na taj način marketinški prema istraživanjima i najbolje dolazi. Tako je, tako je. Prosto njihova prisutnost na tradicionalnim medijima je veoma slaba i njih možete samo naći na društvenim mrežama, na tim novim medijama. A apropo protesta, samo bih se setio jedne priče mog prijatelja Lazara Bošković koji je bio na Radio Indeksu svevremeno i gde je bio dogovor nećemo da prenosimo šta se dešava na protestu, baš zato da bi došli ljudi na protest, da budu tu, a ne da gledaju u svojoj toploj sobici danas, jel da, preko nekog linka šta se tamo dešava i malo je ljudi ili nisu trebali ovako, trebali su onako i tako dalje. Mislim da je to interesantna pojava sad tog nekog protesta iz fotelje. I o tome se sad dosta diskutuje i na Twitteru, ali... Podržavam tako što vidim hashtag nešto, a nema tu pravog aktivizma. Svoju savest i svoju obavezu, da kažem, ispunio. Možda sam trebao da izađem na neki protest, da sam za protiv. Da je to ekologija ili politika ili bilo koje drugo pitanje. Mislim da je to takođe nešto što su nam donale društvene mreže. Da ostanemo kod kuće, a ne da izađemo i da budemo aktivni i proaktivni u pravom smislu te reči. Da možemo da promenimo stvari. Opet izvini, da. Htela sam da pitam, to neprekidno škojotanje, da li mi, evo sad mi vi to kažete kao profesionalac, mislim, da li posežete za fotoaparatom ili uživate u trenutku? Kad ste na koncertu, da li želite da beležite? Ok, ili vi slikate uopšte mobilnim telefonom, to mi je još jedno pitanje, ili se trudite da profesionalno zabeležite svaki trenutak? I da li... odložite aparat ili mobilni kada je koncert, kada je lepa muzika, jer čini mi se da nameštanje kadra, filtera i svega nekad dovodi do toga da se mi prosto ne sećamo događaja trudeći se da ga držimo u mobilnom telefonu. Jeste, sad mogu... Da, ja sam počeo, da kažem, profesionalnu karijeru tako što sam slikao koncerte i... mnogo koncerta sam imao prilike da fotografišem i da dođem na neki koncert zahvaljujući tome da bi napravio reportažu i da poslušam neke muzičare i bendove i tako dalje. Da, malo je, i kod mene postoji sad ta možda devijantna pojava da ja ne mogu da, a da ne zabeležim neke interesantne trenutke i želim da budem prisutan i da prenesem tom posmatraču fotografije kasnije tu atmosferu. Tako da sam stalno spreman na okidaču da zabeležim taj novi trenutak. A s druge strane, i privatno, gledao sam da zabeležim svaki trenutak odrastanja svoje dece. Pitanje je da li sam onda bio privatno prisutan u njihovom odrastanju ili profesionalno prisutan. I zato mislim da treba naći balans. Treba naći balans. Imate tu filmu Čovek ptica, Michael Keaton, jer glumi, i on kaže u jednom trenutku žao mi je što nisam prisustvovao u porođaju svoje žene zato što sam ga snimao. Gde zapravo je on, poenta je bila da on to snimi, a nije bio tu, zapravo bio je. I to je ono što vi kad odete na... A znaš što se pitan? Znaš što je meni snimateljka jedna koja je radila sa nama još na nekadašnjoj televiziji B92, kada smo ulazili u institut forenzika, neka bila u pitanju, i onda je rekla, mogu ja ovo kad gledam kroz uho, jer drugačije je. Zaista niste prisutni, vi se trudite da to ispadne... Znači, sve vreme vi radite, niste tu. Pa mi imamo ozbiljne studije koje pokazuju da mladi ljudi zapravo na takav način rešavaju probleme intimnosti. Oni su zapravo naučili, Sheryl Terkel, recimo, Sami zajedno ima knjigu koju je Klee objavio,
gde govori o tome zapravo da su oni naučili da percipiraju svet i da se suoče sa svetom kroz ekran mobilnog telefona. I to je jedan od razloga zašto oni, kad odete na koncert, vi zapravo vidite gomilu mobilnih telefona koji to snimaju. Zato što je to način da se ta realnost, stvarnost preradi. To je način da se komunicira. Mi opet sada ne bude to pogrešno shvaćeno da mi sada vrednostno to ocenjujemo kao loše. Prosto svaka generacija mi ima... Mi tako živimo. Svaka generacija ima svoj izraz i pravo na svoj izraz i mi ga usvojamo kao generaciji. Bilo bi potpuno suludo sada reći da oni to ne treba da rade. Mi ono što radimo pokušavamo da objasnimo zašto to oni rade i možda da ocenimo kakve će biti posljedice toga, da li će to na neki način zapravo imati generalno negativne posljedice na društveni život kao takav, koji će možda biti pripremljen za pojavu, ne znam, veštačke inteligencije, nekih virtualnih realnosti, koji će sada ti novi ljudi da prihvate kao prirodno, ti mladi ljudi kao prirodno okruženje, dok bi mi negde ipak još uvek i osjećamo neku potrebu da se tome suprotstavimo. To su stvari, to su fenomeni i to je ono s čime se bavimo. I tu mi vidimo da kada je reč o mladim ljudima, oni sve ranije zapravo u Srbiji to potpuno, vi na zapadu ipak imate nekakve granice da do školske dece roditelji uglavnom ne daju mobilne telefone deci, čak i u prvim razredima osnovne škole ne koriste. Kod nas je to potpuno, da kažem, pušteno onako slobodno. Da, ali i društvene mreže imaju tendenciju da uvuku što mlađu publiku, ima Insta Kids, pa je sad da li je to u redu, baš da sadržaj bude prilagođen deci ili zapravo navlačimo decu u virtualni, uvlačimo decu, možda da, ali, izraz mislim, u virtualni svijet. Postoji određeni procesi sazrevanja koje vi ne možete da poremetite na neki način, možete vi da ponudite toj deci šta hoćete, oni neće do nekog uzrasta osjetiti potrebu da koriste društvene mreže na način na koji su oni dominantno koriste. Ja sam radio fokus grupe sa klincima koji imaju 9 ili 10 godina, njih ne interesuju, bar je to bilo pre 5-6 godina, ne interesuju njih sada da idu na mrežu, koliko ih interesuju da igraju one online igrice, da u tom smislu budu u interakciji, a onda polako od negde 10, 11, 12, otkrivaju Snapchat, sada TikTok, sve više i tako dalje, i ulaze naravno, i to je problem ako se to negde spušta, zato što važna karakteristika tih mreža jeste jedna vrsta poređenja, uspostavljanja nekih društvenih okvira, referentnih grupa. To je nešto u što se ulazi sa početkom puberteta. Prosto nije prirodno sa 7 ili 8 godina da to radite, ali zapravo to je ono sad problem, da li se to spušta sve niže i niže. Imam pitanje za vas. Na toj ste liniji, pa samo da dodamo tome. Instagram je doneo praktično selfie. I ta pojava je veoma interesantna. Interesantna kao tema koju bi mogli vi da malo razradite. I sad će Brana, naravno. Ja sam prvi selfie nastao pre 100 i nešto godina. Ne, dobro, ali kao masovna pojava. Ja sam pisao negde, za nekad politiku, pisao sam one komentare, one rubrike, pa se, ako se sećate se, bio je neki otmičar aviona negde. To je bilo možda pre 10 godina, možda 7-8. I onda je jedan od putnika ga zamolio da uradi selfie sa njim. I onda je to bilo onako viralno. On i neki tamo opasan sa nekim dinamitom. I on je bio sada... Ali to je to. To je sada ta potreba da ja dokažem da sam bio negde i da sam to bio ja. Zato je to selfie ispred neke provalije, na vrhu neke tvrđave ili negde. Zato što moj utisak i moje prepričavanje više nema nikakvu važnost i funkciju. Ti meni pokaži sliku, dokaži da si tu bio i ti tome sam da. Ali ima jedna druga vrsta selfie gde oni sebe fotografuju da bi pokažu sebe, da sebi dokažu da su oni vredni, da mogu da budu lepi, da liče na Kardashianke ili da liče na ovog... Da se prikazujemo važnim i lepšim nego što jesmo na društvenim mrežama. To je ta negativna strana, pošto, mislim, prirodno je da mi pričate o pozitivnim stvarima i nesporno je da živimo sa društvenim mrežama i nesporno je da tu ima mnogo
prednosti. Rekli smo uticaj u ovoj prvoj najavi pre filma, uticaj na umetnost, na kulturu, novi društveni pokret i da ne nabrajam sada pola emisije će mi biti potrebno, ali i bezbroj negativnih stvari. Vađanje rebara da bi izgledali kao Kardashianke, ali nisu to radile društvene mreže. Ali se ne, jako promoviše društvene mreže na društvenim mrežama. Bože, to radi industrija zabave od kad postoji. Dakle, to je nešto što je toliko prisutno, samo se menja kanal putem kojeg se šalju te poruke. Ovi momenti, prikazujete se kao Kardashianke i tako dalje, to su seksistički momenti. Ali i ona majka koja je izgubila, doduše zbog nestručno izvedene operacije, plastične operacije, dete je preminulo. I ona na kraju kaže, mislim da nije bilo društvenih mreža, da ona to ne bi radila. Ne, verovatno je posredi ličnost na koju bi na taj način uticao neki drugi vid medija. Pretpostavljam televizija da je možda u nekim ranim generacijama rođena i tako dalje. Filmovi da je u nekim ranim. Vi to imate, ako pogledate uopšte biografije nekih velikih holivudskih glumica, vidjet ćete, većina njih je ušla u taj svet gledajući zapravo bioskop u svojim lokalnim gradovima i maštajući da postanu neki od tih holivudskih glumica. Dakle, taj uticaj uvek postoji. Influence kao influence postoji od kad postoji način da na nas utiču oni koje gledamo putem nekog medija. Sada konstantno ta... Samo trenutak. Znači, bilo je ono zabranjeno za 18, pa se taj film jednom pusti. Oni su to je počelo pre 7-8 godina. Oni su sada neprekidno bombardovani sadržajima. Naznaka o tome šta kada gledati je počelo pre 7-8 godina. Ja odlično se sećam, obožavala sam televiziju i gledala sam je u enormnim količinama. I nikad nije postala ni jedna naznaka. I znam da sam zamerala svojim roditeljima što mi nisu ukazivali na neki sadržaj koji smatram da jeste bio problematičan. Konkretno, voljela sam kriminalističke serije da gledam i gledala sam ih kao vrlo mala, kao na primjer tinejdžerka od 12-13 godina. I neke scene su mi ostajale i pratile me kroz ceo život. Dakle, način na koji će na nas uticati mediji, da se razumemo, ono što mi danas vidimo, na primjer, u serijama, je daleko, daleko brutalnije, sirovije od onoga što se nama tad prikazivalo. Ali i tada je bilo dovoljno da na nas ostavi to jak uticaj. Dakle, apsolutno se pomera ta granica i ta tolerancija. Ali tu imate u seriji, imate kontest. Razumete, znači, sadržaj, pa imamo početak priče, pa onda vrhunac, pa onda neko gubije, pa to je priča, to je umetnost. Možda nekada i nije velika umetnost. Ono je jedno autorsko delo koje, pa sad treba da stoji nazna kako je sadržaj sirovi. Dakle, uticaj je prisutan. Pojave koje gledamo, kada imamo 7-8 godina, mi kontekst baš ne razumemo, ali razumemo krv, razumemo brutalnost, razumemo način na koji se percipira žena, način na koji se reaguje prema njoj ili način na koji se tretira. Televizija je sada dosta, ne mogu da kažem, sad će opet to izazvati neku drugu vrstu diskusije. Pričamo o televiziji u mojem odrastanju, znači 90-ih, na primjer. Dakle, odrastali smo u vremenima... Benignan sadržaj u odnosu koji možete lako da izbjegnete u odnosu na veštačku inteligenciju i algoritme koji vas prate... A vidite kako vi se branite svoj medij i na isti način na koji ja branim svoj. Ja sam malo pre rekla da isto možete da izbjegnete. Da, lekujemo u mojim medijima i nešto što bih ukinula. Ali također možete da ga izbjegnete. Isto kao što možete da izbjegnete i ovaj. Dakle, pričamo o 90-im... Možda ti god dva prsta red. Pričamo o 90-im godinu, na primjer, period mog odrastanja. Ako se dobro sećate, vi još bolje. Dakle, vi ste imali intervjue sa kriminalcima koji su bili veličani i imali ste prenos svadbe jedne od estradnih zvezdi. Dakle, nemojte mi pričati o tome da uticaja negativnog nije bilo. Ono što je bilo ključno jeste kakav je uticaj u kući koji mi imamo i da li ćemo mi uspeti da te vrednostne sudove kreiramo i van onoga što nam se medijski šalja. Svakako ćemo mi konzumirati medijski sadržaj, tu nema zbora. Dakle, očekivati sada da društvene mreže vaspitavaju decu ili pak oni na društvenim mrežama je suludo. Dakle, to moraju da čine roditelji, to mora da čini porodice i najbliže okruženje. Tako je bilo i tako će biti. Uticaji se menjaju. Nemojte se raspravljati sa mnom, pustite me samo da završim. Ne, samo sam htjela da vam kažem da postoje za trenutak da vas vratim na nekakve igre koje dovode do smrtnih ishoda tinejdžera zato što prate nekakve trendove, znate.
način na koji deluju na nas. Ima mnogo opasnih stvari. Apsolutno, i to niko ne spori. I tu roditelji sada treba da love kako će, gde će, nemate predstavu. I te kako, moraju da se bave onim što deca konzumiraju. Nekako je lakše ispratiti u odnosu na mobilni telefon, to je neuhvatljivo. Apsolutno moraju da se bave onim što deca konzumiraju. Apsolutno je moguće imati konkretne aplikacije koje zabranjuju određen sadržaj. Apsolutno je, poenta je da se edukuju, a ne da stalno imaju taj stav. Ne valja, strašno je crna rupa koja će te pojesti. Prvo što će se tako udaljiti od svoje dece, prvo i osnovno, deci je vrlo važno da ih razumete, da razumete njihove potrebe, da razumete ono što oni trenutno konzumiraju i da se njima nađete kao neko ko će razumeti zašto im taj sadržaj prija. Ali i tekako da im sugerišete šta je to što možda ne bi trebalo da prate. Da im kroz razgovor, mislim, neću sad da ja držim pridike od roditeljstva. A ima li obavezu neki influencer koji kreira sadržaj? Apsolutno da ima. Ali nećemo očekivati, mislim, imate obavezu kad date lekarsku zakletvu da ćete biti pošteni posvećen lekar, pa imate lekare koji neće da vas pogledaju bez 100 evra. Dakle, u svim branšama imate one koji su kredibilni i manje kredibilni. Ako bismo o celoj branši, samo izvinjavam se, ako bismo o celoj branši sudili na osnovu primjera koji nisu kredibilni. Ja ne sudim brano influencerima, sudite, nego... Sudite, ne vi, nego prosto ljudi koji razmišljaju kao vi. Sude. Dakle, ja osjećam osuđivanje. Ja osjećam, na primjer, od gospodina Nebojša osuđivanje. Ali vi ste ovdje došli kao pozitivan primjer. Zašto bih ja vas osuđivala? Vi vrlo pažljivo kreirate sadržaje koje plasirate, a stali ste na branik svih influencera ovoga sveta. Jeste, i tekako. I tekako, zato što pripadamo generacijama koje su i tekako osuđivane vašim poznatim rečenicama, u naše vreme nije tako moglo i tako dalje. Naprimjer, mi imamo Gen Z koji je izuzetna generacija, koja donosi nešto potpuno novo, nešto potpuno drugačije, osvešćenost koju mi nismo imali, nažalost. Mi smo odrastali u vreme ozbiljnih sankcija i ozbiljnih problema, pa nismo mogli možda da se bavimo ekologijom, feminizmom, ljudskim pravima. Shvatate li da ti klinci danas pričaju o tome? O trans pravima, o tome hoćemo li žene zvati ženama ili osobama koje menstruiraju. Zbog interneta, zbog društvenih mreža. Apsolutno, zato što smo... A to nije iz kuće, onda je to od društvenih mreža. Ne, ono što to je dobro, način na koji smo mi prosto prosvetljeni u odnosu, odnosno oni su prosvetljeni u odnosu na neke prethodne generacije. Mi dalje pričamo o tome da li treba slikati sok ili ne, a ti klinci pričaju o trans pravima, o pravima onih koje nismo smeli da pomenemo do pri par godina u medijskom prostoru. To je fantastično, kao što mislim da je besmisleno, slikamo sok svakog dana, ali dobro, niko hoće slika, ali to je isto banalizacija jedne ozbiljne teme. Zato što imamo toliko važne razgovore tamo, toliko mladih ljudi koji se bave fantastičnim temama, toliko toga što, malo pre gospodin Babić je spomenuo proteste, Ženska solidarnost je organizovala nakon intervjua Informeru prve ženske proteste u Beogradu. To je bukvalno bilo jedan festival, nažalost, ženskog besa. To se nikad nije desilo, da žene se sakupe i plaču zbog onoga što im se dešava godinama unazad. Nije to bio samo protest zbog intervjua, to je bio protest i zbog ogromnog broja femicida i tako dalje. Tim ženama ne treba više da se njih seti RTS ili neko drugi. Oni imaju svoje kanale putem kojeg će se organizovati i na svim tim protestima sam bila. I da znate samo kakva se tu energija skupi. Niko nije sedao u fotelji, nego smo izašli tamo i rekli što smo imali da kažemo. Zato će žene spasiti svet. I te kako će spasiti. Ja se slažem sa pojedinim stvarima što je rekla Branislava. Ne uopšte se ne osjećam tim da sad prozvanim da sam ja nešto kao prezir prema nju. Ne, ne. Ne prezir, to je jaka reč. Osuda. Osuda ne prema meni, osuda prema generacijama koje prosto žive na način na koji žive. Ne. Ok, možda sam ja samo fotografisanje i banalizovanje tog momenta shvatila kao osudu. Možda sam ja u krivu, eto. Kao što pričam je onome da ne treba da vade rebra da bi bile kao Kardashianke. Mislim, prosto deca treba da budu autentični. Kada će da izađemo iz toga, iz te rasprave? Mislim da je potpuno besmisleno. Mislim da je, jer postoje televizije i televizije. I objave i objave na društvenim mrežama i tako da. Današnji fenomen jeste da jedan influencer može da bude, da kažem, ili sada neki autor podcasta konkurentan jednoj velikoj mašini televizijskoj i da bude taj opinion lider u društvu. I mislim da je to ono što dobro što nam donosi ovo vreme, dobro što nam donose društvene mreže. I prosto mi smo u zonu i zato i predstavljali ne samo društvene mreže, nego sve dostignuća novih tehnologija. Prosto
internet je napravljen i društvene mreže su doprinjene tome. Ljudi koji su to pravili tamo negde u Americi, dok su mi ovde ratovali, oni su u Silikonskoj dolini to pravili. Pravili su neki novi svet, do kojeg su, s pomoć koga su ljudi došli do svojih rođaka, izgubljenih u raznim migracijama. Došli su do organa, došli su do lekova i tako dalje. Znači, postojala je jedna vrlo pozitivna motivacija da se napravi jedan bolji svet. Šta se dogodilo sa tim svetom? To možda ima pozvanijeg gosta, imate da nam objasni šta se zapravo dogodilo i kako možemo mi da se vratimo na pravi kolosek. Znači, uz nove alate, uz nove alate. To ne znači da idemo na crno-belom televizoru, ne. U kojoj smo odrasli uz Milenu Dravić i Dragana Nikolića, ne, ne. Nego, naravno da su oni legende i da, jeste pozitivno, ali sad neko novo vreme, treba da izvodi nove heroje, neke nove ljude, a na koji način, kako, s pomoć novih alata. Ja se izvinjam, samo moram da dodam. Vi mislite da mi živimo u mnogo lošijem vremenu nego što je bilo. Mi živimo u najboljem vremenu ikada. I ne, stavljate mi nešto, ja sam rekao, samo živimo u drugačijem vremenu. Što je ono bolje, a ovo gore ili obrnuto, drugačije, drugačije. Imamo sada nove alate sa kojima možemo da naše društvo je skrenulo malo s puta, s nekih, pa, i negativni primjeri su mnogo više izloženi i mladi ljudi mogu da više, mnogo su im pristupačniji ti negativni primjeri nego pozitivni. Mislim, ima i pozitivnih, naravno, ali ranije niste mogli toliko da vidite u medijima tih negativnih primjera kao danas. Pre 20 godina vama porodično nasilje nije bilo zakonski uopšte kažnjivo. Pre 6 godina proganjanje nije bilo kažnjivo. Trudit ćemo se sad da osvetnička pornografija dobi. Pričamo o tome da se stvari i tekako menjaju. Pričamo o tome da vi sada imate toliko gej ljudi koji su otvoreno gej upravo na društvenim mrežama i koji vrlo divno, na jedan divan način promovišu ono što su, davajući nadu onima koji ih gledaju, a koji se i dalje kriju i boje da kažu šta su, e to je ono što nismo imali. I zato živimo u najboljem vremenu u odnosu na ikad. Jer konačno imamo glas. Sad izlazim iz okvira društvenih mreža o tome što pričamo. Svako vreme za sebe. Znate, pre 20 godina je bilo bolje u odnosu na ono pre 150 godina. Ne znam, nisu imali svuda kanalizaciju. Ali mi sad pričamo o sadašnjem trenutku. I ovde sada živimo u jednom digitalnom svetu i tehnologija je napredovala u poslednjih 30 godina ili 30 godina, kao što nije za sve ovo vreme ljudske istorije. I to je tako, samo na koji način pametno da koristimo tu tehnologiju, da ne dođe do otuđenja, da ne postanemo mi, ajde da kažem, roboti, nego da i dalje komuniciramo i da pravimo ove emisije, a ne da se, ne znam, dopisujemo ja vama objavu, vi meni objavu. Lepo i kad se sretnemo, zar ne? Pa ja se iskreno srećem s ljudima, tako da... To je to. Mislim, meni su to nejasni sad nivoji, primeri i tako dalje. Pa ako negde se pozitivno govori o gej populaciji, govori se na televiziji pozitivno. Vi nemate, pogledajte američku seriju ili nešto gde nemate neku gej priču koja je pozitivna. Medijima. Pa dobro, pričamo o generalnom fenomenu. Dobro, ja sam Instagram pričala o domaći. Drugo, nigde više nećete anti-gej priče čuti nego na društvenim mrežama. Znači, tako da imamo jednu i drugu stranu. Mi govorimo o vremenima... Okay, to je najmanje filtriranje sadržaja na društvenim mrežama jer ga niko ne uređuje. Da. To jeste jedan od toga. I ovo što je isto Brana govorila, 90-ih imali ste jednu svadbu na koju asocirate, koju ste možda gledali i niste. Vi sada imate bezbroj sličnih sadržaja gde su momci koji se bave kriminalom, zvezde. Ono što je isto bitna razlika, vama televizija nije bila ono što se kaže 24/7, nego je trajala do 11 uveče, pa ste uveče šuštalo i imali ste neki urednički program gde vam je neko pustio neke emisije. Vi ovde sami birate sadržaje koje ćete gledati, isključivo prema vašim nekakvim preferencijama. Je li tako? Algoritmu. A plus, a u stvari algoritmu koji to prepoznaje na ovaj ili onaj način. To sada, da li vi delite jedan pozitivan stav u smislu da će većina populacije birati kreativne, pozitivne sadržaje i tako dalje, to je vaša perspektiva koju mislim da i relevantna istraživanja neće potvrditi ako vidimo ko su influenceri u našem društvu. Znači, ko je najveći influencer, ko je najpopularniji? Baka Prase. Baka Prase, je li tako, koje gledaju deca nekako imaju 12, 13, 15, 18, 19 godina, redko neke edukativne sadržaje iznosi, jel? I to može da izazove jednu vrstu
podozrenja, zabrinosti, mi imamo pravo o tome da pričamo. Govoriti samo o pozitivnim elementima nekog fenomena društvenog je jednostrano. On ima i pozitivne i negativne strane. Mi smo ovde, nekako ideja bila, vi nastupite iz te neke pozicije advokata. Ja sam uvijek sebe doživljavao advokatom društvenih mreža. Ali gde god sam bio, ja sam zvori govorio da su društvene mreže dobra i pozitivna stvar, da ta priča o... Mi neprvo zapravo ne možemo nazad, sada je to naša realnost i da iskoristimo ono što je dobro, a da ukažemo na ono što je loše da bi toga bilo što manje. To je odraz društva u kome živimo. Tako je. I prosto kako nam je društvo, takve su nam mreže, takvi su sadržaju, oni se naravno... Ali ih ne koristimo uvek, evo samo da nekako privodim u kraju u neke konstruktivne svrhe. Kažu, sada koliko je studija relevantna, ali studija Social Srbije iz 21. godine koja je realizovana na uzorku od 1000 ispitanika, koji su motivi korišćenja društvenih mreža u Srbiji. Razmena poruka i dopisivanje, povezivanje sa prijateljima, zabava, ubijanje dosade. I onda ide informisanje o aktualnim društvenim temama, pretraga ljudi, kompanija, brendova, da budem u toku i ne propustim nešto, praćenje brend, online kupovina, tako dalje, tako dalje. Nigde nema da neko nama želim da budem prihvaćen. Ima i toga, to se verovatno ne navodi, ali primarno koristimo je za neki nevažno. Koristimo ih, društvene mreže, za neke nevažne stvari. Komunikacija, interakcija, povezivanje, zapravo ne možemo reći da je nevažno. To je jedna od, da kažemo, primarnih. Treće mesto ubijanje dosade, to mi je. Pa naravno. Da li ima tu na tom spisku edukacija? Možda na 7-8%. Nema tako formulisano. Povezivanje s prijateljima, dopisivanje, zabava. Pa možda informisanje o aktualnim društvenim temama, da kažemo da tu negde ima. Imate zašto prati influencera, istraživanje koje je radio CESID za nekog 2020. Baš je tema influenceri i mladi, gde recimo 20% navodi da ih prati zbog zabave. Zabava je znači prvo, drugo je opet kao neki humor, ubijanje vremena, a onda ide ispod toga sa po 10%, ne znam, edukacija, ne znam, sadržaj koji su mi važni, ne znam, stilovi, oblačenje i tako dalje. Tako da su razni razlozi, ali mi ne možemo da očekujemo od ljudi, pogotovo od mladih ljudi, da u slobodno vreme zapravo im je ono što je primarno je edukacija. Naravno da je zabava i neki modni sadržaj, trendovi, celebrity, ono što njih interesuje, što oni prate. Da, ali i na televizijama smo, kad smo odrastali, bio je neki urednički kolegijum koje insistiraju na tom edukativnom sadržaju. Današnje društvo prosto nameće, ta industrija zabave je toliko prisutna, što je Branislava lepo spomenula, da prosto se edukacija gubi. To je ono što je problem. Zato sam vas pitao gde vi vidite kao rešenje u društvu, kako da prosto usmeriti tu decu, iskoristiti te nove alate koje su prisutni, koje ne kažem da su loši, ali... Puno se radi, sad vidim i u školama, uvode se, imate digitalne obrazovanje, kako se od prvog razreda, primenjuju se ti alati. Covid je to pogurao, ali kažem, ne treba, mi nekako nekad nastupamo previše nerealno očekujući kao zašto naši olimpijci nisu glavna vest iz matematike, već su nečiji silikoni. A budu ali često to je, vest. Da, i to je isto. Budu, ali kažem, prosto nikada to nije bio sadržaj koji zapravo će većinu ljudi na neki način. Primarno prisutno. Ali zavisi kako se taj sadržaj frame, kako se to kaže, i koliko mu se prida značaj. Ja samo, evo i završit ću. Srednjoškolci beogradski su napravili svoj profil, pitam se i ja, u vezi sa državnom maturom i zahvaljujući tom profilu na kojem su snimali rilove su napravili jedan ozbiljan protest. I kad sam gledala te rilove i te njihove objave, meni stvarno nije problem da mislim da su ti mladi ljudi neka budućnost koju možemo samo da se radujemo. I nisu ta vremena bila toliko lepa nego ste vi bili mladi. I kao i ja, što mogu da kažem, 90-ih mi je bilo baš lepo. Ne, bila sam klinka i bila sam onako bezbrižna. Poenta u tome da živimo u vremenima u kojima mnogo više pričamo o mnogo važnim temama, o kojima se dugo ćutalo, u kojima je bilo samo važno da se ćuti, da se nikad ne progovori. Evo, na primjer, imam anksiozni poremećaj od 13. godine, posljedica bombardovanja. Ja do 2012. godine nisam našla niti jedan jedini tekst na tu temu. Od 2012. počinje da se piše, danas sam ja mnogo puta pisala o tome, upravo da bih pomogla nekoj
maloj devojčici koja nema pojma šta joj se dešava, nije imala kako da sazna. E, dobro. Sad ja da vas pitam. Vi te teme imate u svom online magazinu, imate na svom blogu. Zar ne mislite da biste imali mnogo više pratilaca da forsirate teme kao baka prase? A zašto bih ja to radila? Zašto kada... E, to je poenta. Poenta je da svako radi ono što misli da je za njega adekvatno. I ja neću sigurno se boriti da sada zabranimo da postoji baka prase, jer taj vid cenzure naprosto ne želim da postoji nigde. Mora da postoji cenzura koja će apsolutno vrlo jasno braniti ono što smo spomenuli, ali nismo se dotakli toga. Govor mržnje, širenje dezinformacije i tako dalje. Što su društvene mreže vrlo efikasno uradile? Vi ste imali tokom COVID-a svaka objava u vezi sa vakcinacijom imala je vrlo jasnu naglasak u vezi sa čim je i link ka informacijama Svetske zdravstvene organizacije. Dakle, to je dug proces, ali se radi na tome. Mislim da će najveći problem zapravo biti hvatanje pedofilskih grupa koje su ogroman problem na TikToku. To je jedna tek zasebna tema i to je nešto što je zaista, mislim, jedno crnilo. Ja vidim da ću morati još jednu emisiju. Ja mislim da da. Ali sa mlađim sagovornicima. Sa mlađim sagovornicima. E, samo da zaključim, na kraju filma smo čuli rečenicu da kadašnje menadžerke Facebooka koji ipak veruju u tu kompaniju, sad Meta grupu, i kaže... Možemo raditi bolje. Šta vi mislite? Mogu li društvene mreže biti humanije? To je to pitanje što sam postavio. Pa, onog trenutka kad društvo bude bolje i humanije, ja nisam tu veliki optimista. Prosto mislim da mi idemo ka društvu gde su neke vrednosti koje su pre svega materialističke, koje su iza čega stoje oni koji su posljednici kapitala. Ne mislim da živimo u nikad boljem vremenu. Socijalne razlike su velike, jaz između bogatih i siromašnih je nikad veći. Često se bavimo kao glavnim temama, temama koje nisu toliko važne, stavljajući ove suštinske teme, to je ko zapravo određuje tokove našeg života, upravlja našim životima i tako dalje, stavljamo negde u drugi plan za neke visoke forume, mi se bavimo ovim nekim životnim temama. Tako da, dok je ova paradigma kapitalistička, neoliberalna, dominantna, mi nećemo živjeti u humanijem društvu. U kapitalizmu vrlo negativno priča Gen Z na TikToku, na primer. I oni se sve češće okreću protiv kapitalističkog momenta i ne žele. Oni, na primjer, imaju taj novi izraz quiet quitting, odnos prema poslu. Tako da mislim da stižu neke nove generacije koje će nas i tekako naučiti da živimo malo kvalitetnije i bolje. Sigurna sam u to. Evo, ja sam 100% sigurna zato što ih gledam svakodnevno i vidim u njima nešto što mi nismo imali, a te generacije pre nas nisu. Tako da sam ja optimistična. Jeste li vi optimistični i da li će nam možda društvene mreže pospešiti ili možda umanjiti kreativnost? Meni je žao što nismo dotakli temu artificial intelligence-a. Mislim, to je veoma interesantna nova pojava. A optimista sam uvek i verujem da će društvo iznaći načina da ide napred. Život je lep, ovako i onako. A šta se kaže sa ćerkama, da koriste filtere ili ne? Ne, ja njima ne zabranjujem da koriste filtere, niti da, nego ih prosto, kako da kažem, puštam da budu u toku sa vremenom u kome živimo. Kako po pitanju društvenih mreža, tako i muzike i filmova i ostalo, s tim što sam u obavezi da im ukažem i na neke primere koje, ja mislim, su dobri primeri. A one imaju pravo i mogućnost da biraju. Mislim da je to lepota ovog vremena što malo prespomenula Branislava Klaud. Bogate kuće su kupovali enciklopedije. Koliko je bogata kuća, koliko ima veću biblioteku, jel da? Danas sve to na tri klika možete da nađete i da se edukujete i da idete napred lično, da radite na sebi. To je lepota današnjeg vremena, današnjih alata. Bogate kuće imaju telefone sa većim memorijama. Tako, ali nažalost, to nametnuto potrošačko društvo i industrija zabave i nas nekako skreće sa tog puta. I nisu krive samo društvene mreže, nego i mi sami, naravno, uvek. Verujem da ćemo naći, da ćemo se osvestiti u jednom trenutku. Hvala mnogo na učešću u ovoj emisiji. Hvala. Veliko je dostignuće biti svoj u svetu koji neprekidno pokušava da od tebe napravi nešto drugo. Ne dozvolite ni društvenim mrežama da kreiraju vašu ličnost. Bolje je da se kao ličnost pojavite na društvenim mrežama autentično. Mi se trudimo da pričamo neke priče bez filtera. Sljedeće nedelje neka druga tema. Prijetno veče i budite uz Televiziju Insider.